si ti? Bloom, zdravo. Toliko sam srećna što te vidim. Šta radiš ovde? Veoma je opasno. Pa, duga je to priča. To je Sfinks! Brzo! Selina, moramo odmah da izađemo odavde. Veoma je opasno. Znam put. Prati me! Prati me! Selina! Gde si? Svi dečak je nezaustavljiv. To mi se sviđa. Evo ti ovo! Previše se približio. Bravo, Pink! Stava kao mala beba. Malo snene prašine ga je uspavalo, pa vi se šalite. O ne, budi se! Idemo, Vinksice! Devojke, čarolija ujedinjenja! Odlična ideja, Defna! Mi to možemo! Ujedinjene Bloomix! Čarolija ne radi bez Bloom. Gde je ona uopšte? Još uvek je u biblioteci. Šta još možemo da učinimo? Ništa. Baš ništa ne možete da učinite, Vinks. Osim ako... rešite moju zagonetku. Samo to! Samo treba da odgovorimo na pitanje da bismo te se rešile. Nije tako lako kao što ti se čini, Stella. Ako pogrešimo, onda... onda šta? Ne razumem. A vi?